muzika je put do sreće. Polje, šuma, reka, luk, put do njenog srca, kad te ona neće. Muzika je stih u drug. Muzika je sve što mrda, muzika je oko nas. Sve što trešti drnda, sve što vrišti zvrnda, bio sam pratili vas. Polje, šuma, reka, luk, u do njenog srca, kad te ona neće. Muzika je stih u drug, muzika je sve što mrda, muzika je oko nas. Sve što trešti drnda, sve što vrišti zvrnda, bio sam prav ili bos. Muzika je puto seće, polje, šuma, reka, luk, u do njenog srca, kad te ona neće. Muzika je stih u drug, muzika je sve što mrda, muzika je oko nas. Sve što trešti drnda, sve što vrišti zvrnda, bio sam pratili bas. Dragi drugari, evo počinjemo naš šesti muzički tobogan, ovo naše šesto viteško muzičko nadmetanje u nedeljno prepodne. Srdačan pozdrav od reakcije dečijeg programa Televizije Novi Sad i takmičarima mnogo sreće, a sad žurim da vam i predstavim. Počelo je takmičenje u disko igranju. Evo i prvog para. Aleksandra i Nataša, za njih navijaju njihovi drugari iz osnovne škole, 29. novembar iz Bačke Palanke. Ovdje je Ana, temperamentna Ana, navijaju za nju njeni učenici, njeni drugari iz osnovne škole, Đura Daničić iz Novog Sada. I ako mi još kažem da se Vesna nada dobroj oceni, ali njoj će pomoći njeni drugari, učenici osnovne škole, Bratstvo, jedinstvo iz Kucure. Nemojte da bežite, ovdje da ocenjujemo. Prva takmičarska igra je završena, žiri je spreman. Ko će da sabira? Hoćeš ti da sabiraš? Može. Ti si Ana, jeli? Ne, ja sam Nataša. Ajoj, ti si Nataša. Dođi, stani ovdje ti pored mene. Da vidimo ovaj prvi par. Znači, ja govorim ocena, ti sabiraš. Da vidimo šta kaže žiri. 3, 4. Evo ga, dežurni pevač Vladimir Savčić Čobi, 5. Naš dežurni pesnik Mošo Odalović, 5. Producent u redakciji dečijeg programa Televizije Novi Sad Nadisa Bajin, 5. Predsjednik žirija, pesnik također, Miroslav Nastasijević, urednik redakcije dečijeg programa, 5. I vaši drugari, Tatjana, Jasmina i Svetlana, 5, 5 i 5. Koliko je to? 34. Čekaj, 7 puta 5? 35. 35, tačno, 35 poena. Ocenjujemo Anu. Ana, jesi se umorila? Nisam. Ocene za Anu, molim vas. 3, 4, 5 i 50, i 5, 15, i 5, 20, i 5, 25, i 5, 30, i 5, 30, i 5, izjednačena borba. Da vidimo šta je ovdje za Vesnu. Vesna, opasno je bilo. Figure fantastične, osjećaj za ritam divan. 3, 4, 5 i 50, i 5, 15, i 5, 20, i 5, 25, i 5, 30, i 5, 30, i 5. Svi smo startovali zada sa po 3 poena, u ostalom to ćemo da čujemo od žirija. Ja mislim, osnovna škola, 29. novembar iz Bačke Palanke. Neverovatno, svi imaju po 3 poena. 35 osvojenih, to je 3 poena za svakog. Osnovna škola, Đura Daničić iz Novog Sada, evo, 3 poena, 1, 2, 3, i upisat ćemo poena za osnovnu školu Bratstvo, jedinstvo iz Kucure, 1, 2, 3 poena. Ako dobija specijalne poene, nagradne poene, oni koji pomažu naš muzički rad, a to je Plesni orkestar Radio Televizije Novi Sad.
I jedan topli pozdrav srdačni u vaše ime, Jovanu Adamovu. A imam i stihove. Kad god se ovde muzika čuje, to Joca Adamov diriguje. A kad god nam nešto naopako krene, to Minja sabira poene. Sunce sedi na krovu, od pesme odzvanja luk. Učimo pesmu novu, a danas je naš drug. Naš i vaš drug, Vladimir Savčić Obi. Dežurni pevač u našem šestom muzičkom toboganu. I evo kompozicije koju danas učimo. Hit tobogana, stihove napisao dežurni pesnik Mošo Dalović, kompozitor Gabo Lenđer, pevamo svi uz Čobija. Izvoli. Hvala lepo. Roditi, odojiti, poviti, pokriti, prići, obići, opet odojiti. Stalo je tu, ne možeš prehladiti. Mama je glagol, od glagola raditi. Mama je glagol, od glagola raditi. La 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 la. Doručak, ručak, užina, večera, 20 slatkih, 5 bez šećera, tabletu, popiti, oblogu, hladiti. Mama je glagol, od glagola raditi. Po svetu, kroz Pariz, London i Beč. Imamo gosta poetu i dajemo mu reč. Naš gost, dežurni pesnik, Mošo Odalović. Mama je glagol, od glagola raditi, to je bio naslov pesme koju smo danas učili. Čućemo još jedan put na kraju. Vesela je pesma, Mošo. Mošo nam dolazi u goste iz Prištine. Ali vidite, sve piše neke vesele pesme, ali to neki razlog? Imam jak razlog, ja sam rođen ovaj 1. aprila, kao što znate, to je jedan fini, ovaj veseli datum, dan lažova, i bilo bi neozbiljno da pišem preozbiljno. Bo nam odgovara što si ti neozbiljan, mi se ovako malo šalimo, malo se takmičimo, a dobro, možemo li čujemo neke stihove iz tih tvojih veselih pesama? Ja sam pomalo neozbiljan i zbog vaspitavanja, vidjet ćete kako sam ja vaspitavan. 1000 poslova, a majka u dvorištu zastane i ne zna šta bi pre. Pilići pijuću, krave vodu ištu, i pse to je gladno dođevola sve. Šta li sam htela, o svete, dobro i glavu ne izgubim, ma dok se setim, jedno ću dete, da izudaram, da ne dangubim. Hvala ti, Mošo. Da li si donao zadatak za najbrže kompozitore na svetu?
Imam i ovaj domaći zadatak za komponovanje, za najbrže kompozitore. Da ih ja pozovem. Evo, kompozitori, naši najbrži kompozitori su spremni, upoznajte se. Evo, uzmite zadatke. Izvolite vi u kabine, a da čujemo stihove, može. Koji su to stihovi bili? Kad mama prži priganice, dođu i ptice da gledaju, a nama naše zazubice ko stalagmiti izgledaju. To su stihovi za komponovanje, a mi jednu malu nagradu za ove stihove koje nam je poklonio Mošo Dolović. Evo, Julija Hartig na violini izvešće jednu veselu kompoziciju, Veseljaček, ona iz Novog Sada, pa da je čujemo. Sve veselo. Bila kompozicija Veseljačeka, sada veselo u drugu takmičarsku igru, muzičko-geografski kviz ili muzičko-geografsko takmičenje. Takmičari, dođite na mesta, svi po pet suncokreta, pet pitanja i pet odgovora iz koje zemlje ova melodija. Prvo pitanje. Šta? Ko je bio prvi? Vidjet ćemo. Ti si bio prvi sigurno? Sigurno. Dobro, onda vi podignite vaše, ali da upitamo onda. Kako si se setio? Dakle, ova pesma? A, to je makedonska pesma Kaleš Brejanđe. Kaleš Brejanđe? I odmah si prepoznao po početku? Jes. Pa ti si neki genije. Bravo, aplauz. Prvi poen za osnovnu školu Đura Danićić. Sljedeće pitanje. Da čujemo sljedeće pitanje. Evo, suncokreti su spremni. Još ima vremena, još ima vremena. Gotovo, isteklo vreme. Ti si spustio na Sloveniju, zbog čega? Pa, mislio sam da je to slovenačka pesma, ako polka. Slično. Kao polka, da, malo liče ili nije. A ti? Ja sam mislila da je to američka, tako nekako zvuči. Pa nije, malo je teže pitanje, ovo je Milord, pevala Edith Piaf. A tako bilo, francuska, francuska je bila, znači ovdje nema odgovora. Treće pitanje. Sačekajte, sačekajte, imaš vremena. Jao, gotovo. Čekaj da vidimo, šta je to bilo? Ne, nije Bosna i Hercegovina. Ti si spustila. To je Vojvodina, ja mislim da je... Sigurno Vojvodina. Kako ide? Bravo, cura Vinograd. Idemo, sljedeće pitanje. Četvrto pitanje. Da čujemo. Polako, polako, slušajte. Di Marina, una ragazza mora Macarina. Ima još vremena, ima još vremena. Da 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 da. Marina, Marina, tačan odgovor Italija. Da li ima netačni odgovor? Tačan, ostavi, ostavi tačan odgovor. E, netačne podižemo i peto, posljednje pitanje. Spremno je sve. Polako, polako, ima vremena. A, bravo, bravo. Da vidimo, da vidimo, da vidimo. Isteklo je vreme. Šta kažeš ti? Kad ja pođeš na bembar. Kako ide ta pesma? Čekaj, prekine se ovo, pa ću ti da nam pevaš. Ti podignite tačan odgovor. Bosna i Hercegovina. Kad ja pođeš na bembašu. Kako ide pesma? Kad ja pođeš na bembašu. Dobro, takmičari, brojimo. Za... Osnovnu školu 29. novembar, žuti suncokreti, jedan, i imamo ovdje dva, dva. Za osnovnu školu Đura Danićić iz Novog Sada, plavi, jedan, jedan. I imamo, znači, još, ostavi, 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 da vidimo, i imamo ovaj, za Makedoniju, jedan, zeleni, znači, dva, jedan, jedan. Podignite suncokrete, upisujemo poene, upisat ćemo poene. Za osnovnu školu 29. novembar, Bačka Palanka. Dva suncokreta, tri poena. Tri poena i prvo mesto. Znači,
A za osnovnu školu Đura Danićić iz Novog Sada? Jedan suncokret, dva poena. Drugo mesto i za osnovnu školu Bratstvo jedinstvo? Takođe, jedan suncokret, dva poena. Dva poena. Ove kondorolete izveli su nam naši drugari iz osnovne škole Đura Daničić iz Novog Sada. Oni se pripremaju, znate, za jedno mesec, dva sviraju na igrankama svojim drugovima i drugaricama. A ne zovu se, molim vas, ni Pocepana Cipala, ni Zarđo Ekser, nego zovu Zabavni trio. A vidite, mene gleda jedna devojčica u rusinskoj narodnoj nošnji, to je Jelena Tamaš iz Kucure i pripremila se da vam peva pesmu. Kako se zove pesma, Jelena? Vešni zajdu, ja zajdu. Znači, uzeo sam torbu. I ja torbu. I ja torbu. Svi smo uzeli torbe, da čujemo tu pesmu. Vežni zajdu i ja zajdu, pođe me do mina. Opita me šeminara, co tam za novina. Naši najbrži kompozitori na svetu, za 7-8 minuta, evo, gotove su kompozicije. Teodora Teodorović iz osnovne škole 29. novembar iz Bačke Palanke. Evo, aplauzi, pozdrav, ohrabrenje. Je li bilo teško? Nije. Teodora, znači sve je spremno. Jeste. Da čujem. Kad mama prži priganice, dođu i ptice da gledaju, a nama naše zazubice ko stalagmiti izgledaju, a nama naše zazubice ko stalagmiti izgledaju. Dobro si ti razrešila tu neke reči. Da pozovemo Ivonu Čikoš iz osnovne škole Đura Danić iz Novog Sada. Teodora, dobro si bila. Sada čujemo Ivonu. Ivona, jesi se naučila? Nisam. Ajde, čujemo. Kad mama prži priganice, dođu i ptice da gledaju, a nama naše zazubice ko stalagmiti izgledaju. A nama naše zazubice ko stalagmiti izgledaju. Ovo je lepo. A Ivona, ti lepo i pevaš. Pa pevamo one kompozicije koje ne moram da komponujem. Šta ti, znaš, i ovako pevaš? Pa da. Solista? Da. Pa nemoj dva puta kažeš, pazi, ostaviš te ovde pa da pevaš. Samo se čuje. Slavica Senderak iz osnovne škole Bratstvo jedinstvo. Da vidi, da čujemo mi ovu kompoziciju. Ovdje ima dobri pevača, jeste čuli vi ovo? Da čujemo. Kad mama prži priganice, dođu i ptice da gledaju, a nama naše zazubice ko stalagmiti izgledaju, a nama naše zazubice ko stalagmiti izgledaju. Fenomenalno. Malo ono zazubice bilo, znaš, zazubice, zazubice, ali vidjet ćemo šta kaže žiri. Prvo ocenjujemo Teodoru Teodorović, 3-4. 5 i 5, 10 i 5, 15 i 4, 19 i 4, 23, dobro, 4 plus je bilo, i 5, 28 i 4, 30 i 2 poena za Teodoru. Bravo, Teodora. Ivona Čikoš, da čujemo, da vidimo te ocene. 3, 4,
5.50 i 5.15 i 5.20 i 5.25 i šta je to da vidim to? I 4.29 i 5.34 poena. Slavica Senderak. Slavica 3.4. 5.50 i 5.15 i 4.19 i 5.24 i 4.28 i 4.32. Jesam dobro sabrao? Jesam. Bravo! Bravo! A ne, ti će da ostaneš ovde. Da nam otpeva nešto Ivona posle, a? Ajde, pišemo ti ja poene. Prvo poene, pa onda vidimo šta možeš da pevaš. Za osnovnu školu 29. novembar... 32, dva poena. Dva poena, dobro ovo bilo, a? Dva poena. Jesu upisana? Dobro. E, stani sada ovde, vidimo ovo. Đura Daničić, osnovna škola. 34, tri poena. Tri poena. Tri poena. Šta piše ovde? Bratstvo, jedinstvo? 32, dva poena. Dva poena i drugo mesto. Bravo! Slušaj, ti stvarno pevaš, a? Pa, kakve pesme? Ako znaš neku ljubavnu pesmu da nam opevaš, a? Pa neće sad. Kako ne sada? Koji, ajde kaži koji pevaš. Pa, sačuvaj svoju ljubav. Baš tu. Može neki F dur da bude, a? F. Joco, ako može F dur, evo tebi mikrofon. A ja... Baletsku numeru izvele su nam učenice iz Kucura, iz osnovne škole Bratstvo. Jedinstvo, jedno veliko bravo za njih, ali sada igra iznenađenja. Ustanite i podignite vaše jastučiće sa brojevima. Biramo takmičare za igru iznenađenja. Šta će biti u igri, neću vam kažem. Evo, žiri mi je dao tri broja. Za osnovnu školu, 29. novembar iz Bačke Palanke, broj 16. 16 neka ostane gore. 16 podignite. Dobro, dođi ti, devojčice, ovamo. 16, dođi. Za osnovnu školu...
Đura Danišić iz Novog Sada, broj 24. 24 da vidim gore. 24. Dođite. Dođite. O, evo još jednog takmičara. Tražimo još jednog takmičara za osnovnu školu. Bratstvo jedinstvo iz Kucure, broj 18. 18, vidimo ko je 18. Evo, još jedna devojčica. Znači, jedan momak i dve devojčice. Čekaj, sačekamo još i trećeg takmičara. Samo brže malo tempa. Evo ovako, zadatak u našoj današnjoj igri iznenađenja. Čućete jedan instrument, ovdje imate u korpi delove nekoliko instrumenata i svako na svoju tablu sklonite prvo ove ambleme našeg muzičkog tobogana i ko pre sklopi instrument. Jel može? Naslonite to na kabine. Dobro, evo ovako. Takmičari su spremni da čujemo zadatak. Očigledno svi sklapaju harmoniku. Nije to baš tako jednostavno, ali svi znamo kako harmonika izgleda. To bi bile dirke, desna ruka izgleda, a? Ovo je vrlo interesantno. E, čekaj da vidimo. Prvo ćemo pregledati da vidimo kako ovo izgleda ovde. Šta ti, pomeri se malo da... Ili dođi, evo ovako ćemo. Jeri, da li je ovo harmonika? Nije. Pa čekaj, ovo su basovi, a? Ali ovo malo nezgodno stoje, vidimo koliko dela imaš. Jedan, dva dela ti dobro stoje, ali ovo je treći, nešto nije dobro. Da priznamo dva dela, a? Može? E, da vidimo mi ovde šta se događa. Ova harmonika, je li u redu? Nije na opačke. Na opačke, ali harmonika. Ti si vrlo pošten, na opačke sve stoji, ali je harmonika. Ovo bi mogli da prihvatimo. I ovo, pa ovo je fantastično. Prava harmonika. Još samo neko da zasvira. Takmičari, bežite na mesta. Sad ćemo mi to da ocenimo. Ko je bio ovde prvi? Ko je bio prvi? Škola iz Bačke Palanke je ipak prva složila harmoniku, pa ima tri poena. Tri poena. Posle ćemo malo prebrojati poene, da vidimo... Novosađani su malo zakasnili, imaju dva poena. Dva poena. I Bratstvo jedinstvo iz Kucure, tu su bila samo dva. Pa njima jedino onaj poen jedan što je ostao neupotrebljen. Jeste, trudila se ova naša drugarica, jedan poen. E da prebrojimo samo poene, do re mi fa sol la si do malo pre bilo vrlo izjednačeno. Osam, oktava, jedna, ali ovdje ima više, ima do re mi fa sol la si i do re, oktava i jedna sekunda, dva tona, deset. I ovde samo za jedan poen su pobegli naši drugari iz Bačke Palanke. Do re mi fa sol la si do, do re mi. Učimo drugu pesmu u našem šestom muzičkom toboganu, dežurni pevač Vladimir Savči Čobi. Pesma odbrambena, kompozitor Gabo Lenđer i tekst napisao naš dežurni pesnik Mošo Odalović. Izvoli. Hoćemo, hoćemo, o-o-o, hoćemo, hoćemo, o-o-o, hoćemo, hoćemo, o-o-o, hoćemo, hoćemo. Poplava se mutna ljulja, o-o-o, vidi se na naše njive, o-o-o, krenut ćemo preko mulja, o-o-o, protiv rečne ofanzive, o-o-o. Petja mi smo generali, o-o-o, sva su srca u tom činu, o-o-o. Nismo više tako mali, branit ćemo domovinu. Hoćemo, hoćemo, o-o-o, hoćemo, hoćemo, o-o-o, hoćemo, hoćemo, o-o-o, hoćemo, hoćemo. Poplava se mutna ljulja, o-o-o, idi se na naše njive, o-o-o, krenut ćemo preko mulja, o-o-o,
protivrečne ofanzive. Pekavi smo generali. Sva su srca u tom činu. Nismo više tako mali, branit ćemo domovinu. Hoćemo, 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 hoćemo. Hvala Čobi, hvala svima vama. Ovo je bila odbrambena, druga pesma je Kućem u toboganu, a takmičari za muzički kros su spremni. Muzički kros, pet pitanja, pet prepreka i evo ušli su kabine, slušalice na uši, sve je spremno, flomastere u ruke i prvo pitanje glasi. Ko je komponovao Odu radosti? Možemo vas malo pomoći, to je deveta simfonija. Ko je komponovao Odu radosti? 20 sekundi. Crvena svetla se pale. Beethoven, tačan odgovor. Beethoven, tačan odgovor. I Beethoven, tačan odgovor. Po jedan poen na svaku gitaru. Jedan, jedan, jedan. Jedan, jedan, jedan pitanje sa trake. Ko je kompozitor ovog dela ili kako se zove ovo delo? Ili sve što znate o delu, a što bi moglo biti tačan odgovor? Pišu naši takmičari. Imate još malo vremena. Tamo upaljeno crveno svetlo, izgleda da imamo jedan tačan odgovor. Šta piše ovde? Ništa ne piše, sve je precrtano, dobro. Ovde piše peta simfonija. Neće to da bude peta simfonija, malo je lako za petu simfoniju. Mala noćna muzika. Tačan odgovor, evo i crveno svetlo. Mozart, mala noćna muzika, jedan poen za osnovnu školu Bratstvo jedinstvo iz Kucure. Pitanje koje ću ja postaviti, malo da se naši takmičari odvoje odmore. Koliko predznaka, odnosno povisilica, ima D dur skala? Koliko povisilica ima D dur skala? D dur. Počinje to na D? Naravno. Da vidimo šta piše. Dva, dva i dva, svi su odgovori tačni, znači sada je po jedan poen za svaku školu. 29. novembar 1, Đura Daničić i Bratstvo jedinstvo. Četvrto pitanje je sa trake. Koji instrument svira? Koji je ovo instrument? A ovo je neki dobar instrumentalista. Ili je Benny Goodman ili Artie Shaw, nisam siguran. Klarinet, crveno svetlo, klarinet, crveno svetlo. I klarine, tačan odgovor. Dobro, vi čujete instrumente. Još po jedan poen za svaku školu. I evo došli smo i do najtežeg takmičenja, muzičko-ritmički diktat. Znači, koliko? Četiri takta ili dva? Četiri takta. Tročetvrtinski, četiri takta. Tri četvrtine, napišite violinski ključ. Tri četvrtine, od tona G. Počinjemo od tona G. C dur je u pitanju. Nije to tako lako, ali sačekat ćemo. Malo pauzu da napravimo, pa onda još jedan put da pustimo takmičarima. Vidimo ovde se... Da. Nije jednostavno, malo još vremena damo takmičarima. Još jedan put. Još malo nedostaje, pa će biti završen ovaj diktat. Evo i Joca Adamov se sprema da mi to prosviramo. Dobro, šta ste napisali, postavite, uzet ćemo u obzir, evo, da čujem. Tačno. Malo ritmički, nije baš najtačnije, ali melodija je tačna. Crveno svetlo se upalilo, da, malo
Ritmički nije bilo sasvim tako. Nije. Evo. Da, posljednja dva takta. To je bilo malo. Da, to je ovako. Ne bi mogli baš da usvojimo, jer je prethodni takmičar. Ovo donje važi, dobro. Doćemo s ove strane. Doćemo s ove strane. Nažalost, prva emisija. Prvo, samo je tačan prvi odgovor. Hvala vam. Još jedan poen, znači za osnovnu školu 29. novembar. Znači 4-3-4, vidite. Oštra borba u muzičkom krosu i upisivanje poena. Hvala za takmičarima. Osnovna škola, 29. novembar. Imamo prvo mesto. 4 tačna odgovora, 3 poena. 1, 2, 3. Ovde imamo 3 tačna odgovora, ali isto. 3 tačna odgovora, 2 poena. 2 poena. Dobro se borila i vaša takmičarka i ovde imamo... 4 tačna odgovora, 3 poena. 3 poena. 3 poena, a sada vidimo kako izgleda Doremi Fasolaci i Do. Doremi jedna terca, 11. Ovde ima samo poen više Doremi Fasolaci i Do i kvarta, 12. Ali ovi su malo odmakli, znači iz Bačke Palanke, do, re, mi, fa, sola, si, do, i do, re, mi, fa, sola, seksta 14 poena. I sad jedno srdačno, gromoglasno, zdravo za naše goste iz Sovjetskog saveza. 3, 4. Bravo! A u Sovjetskom savezu se kaže zdravo, zdravstvujte, da, i pozdravimo i sa zdravstvujte. 3, 4. Zdravstvujte! Eto, došli su nam pioniri Sovjetskog saveza u goste. Oni su nam pripremili jednu pesmu, dečju pesmu, koja je neobično popularna sada u Sovjetskom savezu, iz filma o jednom mališanu koji se zove Elektronik. Pesma je u stvari ljuljaška sa krilima. Ali, da ih mi upitam možda nešto, hoće nam kažu. Jesli vi hacite što njih budu skazac, tak da, pažalista. Ребята, уважаемые ребята, мы приехали из Советского Союза в вашу страну, ну, чтобы познакомиться с ней, чтобы познакомиться с вашими ребятами. Мы хотим, чтобы наша дружба между вами укреплялась, чтобы, ну, как больше ребят переписывалось всегда. Дружили. Спасибо. Я превешу, дакле, дошли из Советского Союза, нам в гости, да бы познали наше, njihove drugare Jugoslavije, a ako možemo se dopisujemo, to je opet onako lepo i drugarski. No, spasibo. Спасибо вам большое. Još jedan put pozdravimo sa zdravo, 3, 4. Zdravo! Спасибо. И evo, već su spremni takmičari u ritmu muzike. Ča-ča-ča, prva igra.
Ovdje se igra pravi pracati ča-ča-ča. Ovdje na ovoj prvoj stasi sjajan ča-ča-ča se igra. Ča-ča-ča je završen, druga igra u takmičenju u ritmu muzike. Ovo je polka i svi se u njoj dobro snalaze. Juhu, juhu. Ja bi zaigrao polko, nemam s kim da igram. Ko zna neka zaigra rock and roll, treća igra i poslednja. Ovo su fantastične figure ovdje. Igra se rock'n'roll, moglo je čak povređenje da bude, vidim, to su figure, akrobacije, gimnastika, a ne samo igra. Je tako bilo, a? Evo, pored mene je par, kako se ti zoveš? Saša. I? Nataš. Za Natašu i Sašu da vidimo poene. 3, 4, 5 i 5, 10 i 5, 15 i 5, 20 i 4, 24, 5, 29 i 4, 30 i 3 poena. 33 poena za Natašu i Sašu, a Maju i Vladu da vidimo koliko je poena. Jeste se umorili? Jesam. Malo ste se umorili, ali dobri ste bili. 5, 3, 4, 5 i 5, 10 i 5, 15 i 5, 20, 4, 24, 4, 28 i 5, 30 i 3 poena. A Tanja i Željko, rokeri, opasni ste bili, gledam, igra, Željko, strašno. 3, 4, 5 i 5, 10 i 5, 15 i 5, 20 i 5, 25 i 5 i... 2, moment, i ne, 5 i 5, 10 i 15... 5 i 50 i 5 i 15, 5 i 20 i 5 i 25, 4 i 29 i 4 i 30 i 3 poena. Dobre, bežite vi na mesta. Evo poena, šta kaže žiri za osnovnu školu 29. novembar? Nevjerovatno u muzičkom toboganu, u istoj emisiji dva puta, pa sve ekipe da imaju isti broj poena. Po 3 poena. Moramo svima upisati po 3. 1, 2, 3 poena. Za naše drugari iz Novog Sada, 1, 2, 3 poena. I drugari iz Kucure, 3 poena. Neko imitira nekog kroz pesmu, muziku, stih, kao pravi pevač, a možda i bolje od njih. Direktan prenos iz jednog našeg televizijskog studija. Drugarice Ospa, kažite nam kako se osjećate u ovom lijepom sarajevskom studiju, Sarajevo 2. Je, mogu reći da se veoma dobro osjećam u ovom lijepom studiju. Nasuprot tome da sam morala putovati 12 sati iz Zagreba gdje je veoma snježilo, pa nisam mogla ići avioprevozom, već sam morala putovati 12 sati brzim vlakom do Sarajeva. Jospa, kažete nam šta ćete nam danas otpjevati? Otpjevat ću pjesmu Daj mi riječ sa mog najnovijeg albuma Lisica.
Izvolite, Jospa. A, vi možete ići ka mikrofonu, a mi da kažemo ko vas je sve želio ovoj emisiji čuti. Ima tu puno i puno želja. Tu su Ismet i Fakreta Krcić iz Malog Donjeg Pribrežja. Onda ovo je grupa vojnika iz Obrenovca. Onda Nizama i Asim iz Sarajeva. Mnogo, mnogo želja željelo je čuti Jospu. Jospa, izvolite. Toliko tog dobra i zla sada je već iza nas. Čitam moj svijet, samo si ti putokaz moj, tvoj je glas. Ali to nije kraj, dok je naš drugar Dejan Heraković ovo prikazio svojim drugarima u hodniku njegove škole, naišla je tetkica. Jeli, dečko, jesi dežuran? Ajde, uzmi ti lijepo ove merdevine i ovu kofu, pa idemo mi lijepo do WC-a da otvaramo prozore. Ajde, kakav ćeš ti biti vojnik, o bogati, kad ne možeš da se popneš na merdevine? Ajde, nema veze što nema ove dve. Mene sve bole, ja sam pritisak dobila, ne mogu ja. Pa nemoj mi nabide, o dete božije, posle direktor da me gradi, znaš ti koliko to košta. Ajde, peri to. Sjajno, sjajno. Za Dejana, evo, muzičke zagonetke, naša posljednja takmičarska igra. Takmičari su na mestima. Prvo pitanje iz muzike. Dečije ili one koji pevam u školama, kod kuće, u obdaništima. Može. Prve prepreke se prelaze u ovoj igri. Sačekajte malo, sačekajte, slušajte. Važno je da napišete tačno početno slovo naslova. Sreli smo jednog deliju. Ko je ovo? Draga Naković peva. Jao, i prepravljaju se slova, vidim. Taster, jeste pritisli? A da, još ovaj taster. Šta piše? Taster, vidimo. Dođi, stani s te strane, kako hoćeš. Koje je ovo slovo? Zemlja Dembelija. Z, ali ovo Z, Zemlja Dembelija. Ja mislim da je naslov, nema Zemlje Dembelije, a? A šta piše tu? Zemlja Dembelija. Zemlja, svi su Z napisali, da nije bilo prepisivanja, a? Od koga ste vi prepisali? Nisam prepisali, nego sam ja pogrešala sam slovo. Slovo P? Pa da, ja sam se pači ples. Ali, pazi, nije ni P, nego bi mogla bude N. Nema Zemlje Dembelije, a? Oh. Dobro, Zemlja Dembelija, ne znam da li to da usvojimo. Tačan naslov, nema Zemlje Dembelije. Naslov je nema Zemlje Dembelije, ne možemo da usvojimo, ne možemo da usvojimo ni kada se menjaju natpisi na tablicama. Bilo je jedno slovo, pa brzo drugo, pa jedno, pa opet drugo. Slažem se, nema ovdje tačnog odgovora. Drugo pitanje, narodna ili zabavna muzika, kako se zove ova pesma? Čuj me, dragi, čuj me, pazite da se ne prevarite. Pazite da se ne prevarite. Ovo je druga strofa te pesme. Gradska pesma, svi je znate. Ili je kakav momak mlad. Au, slabo stojimo ovdje. Nema, ovdje nema odgovora, je li? Slovo K, ništa nema. A ovdje šta piše? To, Sedimara. Sedimara, neće biti. A ovdje šta piše? Nije tuga, nije jad. Nije tuga? Nije jad. Nije tuga, nije jad. Pa ne, ovo je sinoć kad je pao mrak. Je tako bilo? Sela cura na sokak. Nažalost, nema ni ovdje odgovora. Pazite, treće pitanje je zabavna muzika ili pop muzika. Čućemo šta je u pitanju. Korak po korak sve smo dalje, dalje. U daljini nam se gubi trak. A tijela zanosna u svojoj kutu. Voda na srpe, napu. Hiljade boja u očima. A ovi dovikuju, dovikuju svi. Da vidimo da će biti tačan odgovor. Jao, što ste se uplašili, zbunili. Šta piše? Putovanja, slovo D. D, ne važi, ne važi. Šta ovdje piše? Putovanja. Put putovanja, slovo P, P, može P. Je li kod tebe P? Da. Šta piše? Putovanje. Putovanja, koja grupa izvodi putovanja? Stil. Stil, stil, dobro, u stilu ste.
Ovde će biti odgovora. Izvolite na mesta da upišemo i ove poslednje poene, da vidimo kako sad stojim. Ovde će biti možda i super poena, ništa neću da kažem. Šta kaže žiri? Pa ovde je samo jedna igra odlučila, poslednja. Dobro. Bili su prvi, tri poena. Tri poena, jedan, dva, tri, dva super poena osvojena. Ovde... Oni su bili drugi, dva poena. Dva poena. I ovde? A ovde je ovo slovo D uslovilo da nema uopšte poena. Nema uopšte poena. Slova D. Brojimo poene. Do, re, mi, fa, sola, si, do, osam. Do, re, mi, fa, sola, osam i šest, 14. Do, re, mi, fa, sola, si, do. I ovde imamo 17 poena. A ovde, za naše drugare iz Bačke Palanke, do, re, mi, fa, sola, si, do. 18 i 2, 20 poena. Kapiteni, neka dođe ovde pored mene. Dobro, bilo je lepo i da proglasimo pobednika. Ko je kapiten ekipe iz Bačke Palanke, osnovne škole, 29. novembar? Ti, čestitamo, vi ste pobedili u ovoj kvalifikacionoj našoj 600. Čestitamo svima. Dobro, pre nego što zapevamo onu našu pesmu, evo naš dežurni pesnik Moš Odalović će vam pokloniti knjige. Poklon redakcije Dečijeg lista za Neven iz Novog Sada. To su izdanja Staze i Detinjstvo. Eto, došli smo do kraja našeg šestog muzičkog tobogana. Rastavimo se pesmom. Sad ćemo... Majka je glagol, od glagola raditi. Pevamo svi sa Čobijem. La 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 Prekladiti, mama je glagol, od glagola radi. Mama je glagol, od glagola radi. La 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 Tablet.